Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Znači ljudi, kao što znate, meni baga Minecraft stvarno. I evo, odlučila sam da snimam iako mi baga, ali to je ok. Danas pokazujem naš F. Evo sad ću da pozdravim na klipu, pozdrav za vakcine, pozdrav za gamer iz Potoka i za minut. Kako se zove? I kako zove? Mogu samo ovako dođem. Željko Kereksis. Ga tako zovem, ili Kerekis. Vidite, ja ću ovo sad ukradim. I da, to je to od pozdrava. Ili možda još neko može se pozdraviti? Ne, da, to je to. Da, u ovom klipu pokazujem naš F, to smo rekli. Evo, ovo je naš F, znači, otpali su vrlovi često i ne znam, ali dobro je F, vidite. Krevet kao, sad ako čujete nešto, to je napolje nešto mislim. Tako da kažem, ptice su tu. Ja padavi kiše, mi sad pada kiša kod sad pada kiša, majke. Malo imamo stvari, ne mislim drvo, vidite. Ovdje baš puno stvari. I da, zaboravila sam da, evo još ovdje, zaboravila sam da pozdravim i XX, Getrak XX i Destroyera. I su pozdrav njih. A u današnju već napravimo ja i Papcine našu sobu. Mi smo kao u Minecraftu u vesi, samo se zna. Soba, ali znaš ti što znači soba oma se zna da je najbolje, ne, piše meni. I tako to, čekaj, idem kod Destroyera, odu sobicu, da pojedem tortu, nemoj nikada reći. Ovo je, reci Bagzuju da dobiješ i te rank. Dobro. Neću baš sad, brate, imam samo 6 suba, brate, što ti je reći. Imam 8 isto suba, imam 2, ali napravila sam novo to što mi je nešto, ne znam, bagao mi nešto. Sad ne snimam na taj, nego snimam na Teodora HD, imam tako što 6 suba. Pre sam imam 4 suba, pa sad 6. Dobro, to je dovoljno za početak. Dobro, sad, ću da pitam, Papcine, da napravimo sobu. Minut. Svetlo. Sad. I da, pozdrav za King Charles. Ovo bre! Što ti me bate? Bebe, unišili smo ga. Dobro. Ja mislim da on ja ga udarila. Obaci isključenje, dobro. Najružniji skin ikada. Dobro. Sad, ovdje će nam biti sobica. Ovdje će da nam bude soba ili ovdje. To može i ovdje da nam bude, samo će biti teško da ovo sa skinemo sve. Gdje ti je bolje? Minut. Čekaj, ti mi možeš se kažem. Evo, sad možda sad ću mi briš ovdje. Minecraft možda mislim da ti bolje. Brišit će, molim, pa ja sam rekao da ništa ne govori, ne priča. Sve. Ne. Ajde, morat ćemo onda ovdje. A morat ćemo i ovdje. Alo bre! Jesi vidjeli?
Dobili smo ga. Što dobro. I to je to, idemo sada slavimo stvari što smo gubili. Slavimo stvari. Što je? Ne znam, neće možda kratko klip. Znam. Tako, idemo da nešto tako je. A bježi pri! Imat će tu još. Ako se čujete što ti lupite mi malo. Briše. Bio mi jučer rođas. Prvo napunila sam mi 12 godina. Briše još kako hvala sam bio. I nije po baki. Znači, od uglja. Ima bre. Kako kaže. Znači, evo napravit ćemo. Baklje. Ovako. Ovo bre, koga... Ja. Ovako, čekajte minut. Smrdiš, čuti. Ajde sad ćemo. Ja sam. Se malo zeza. Gde si? Evo ti... Čekaj, to možemo. Ujevod. Nije pojela ujela. Što smiš? Šta se zezaš sa mnom, brate? To je to. Dobro. Op, sorry. Evo ga, ovako da smo završili. Ti bolje. Čekajte. Upala sam pa zato. Još ti to. Opcija muzika. Sad se vidite zašto koristim teksturu default. Ne želim nikakvu teksturu da koristim. Ni ja ne znam, ali... Okej. Šta je ovo? Ja mislim da ćete propadne, bre. Alo, bre. Baklje. Tako. Evo još ovaj red. Alo. Znači, ovako, beži. Evo sad ćemo još malo završimo klip, to što mi sada usisao mama. Sad će mi dođe ovo s ovo i da mi a, to je zvuk. Zarazan je. Dobro, idemo sad da uzmemo drvo i da punimo ovako. Ajde. Drva. Što je ovo? A, bug. Sad ću još malo. Samo kad punimo ovo pa će završiti klip. Da. Bio majko moja. A sam se iskrena. Nadam se da vam se svidio ovaj klip. Ja sam sigurno se svidio, da mi se sviđa ovaj klip.
I onda dalje idemo. Sad. Fakat pre, brat. Ja sad ću završim. Napravit ćemo u sljedećoj mnogo osoba, da što vidite koliko je. I moram poslati malo baklja. Vidiš što je tu meret. Vidimo se papistine, ja ću se tu zatvoriti. Nema više. Dobro, mogu i sad da završim klip. U sljedeću klipu ćemo nastavimo. Mislim, ja bi nastavila sad još, znači da igram malo manje. Dosta, vrati malo mi ulazi, izlazi, sad ću se idem i komentari. Ajde, beštemo i vrati mi blokove, razumiješ? Builder piše. Ovo je Minecraft server, samo se zna. I pozdrav za sve ove koji su na serveru, naravno. Sigurno se žele svima pozdrav od mene. Ok, to je to. Ok. Ti možeš slobodno da budeš, ali... Dobro. Ajde, sad ću ja da samo završim ovdje klip. To je to. Eto. I to je klip, naravno, lajkujte i subscribe-ujte za moj kanal, pa se mi vidimo u trećoj epizodi na Minecraft serveru. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!